neću ući, zato što mislim da se prevazišla sve te neke stvari i smatram da mi jednostavno više nije mesto među tim ljudima. Jeste da je zadruga meni dosta doprinjela u životu i da je to naravno mene proslavilo, ali ja sam te neke stvari prevazišla, tako da ne vidim sebe uopšte na ulici. Šta je sa zdravstvenim stanjem? Ajde sada, svi pišu Maja loše, Maja smršala. Maja nikad bolje, kao što možete vidjeti da snimo, mene lepo. I moju liniju. Ja sam zaista dobro, što najbitnije. Taj dan smo imali neko snimanje, ja nisam stigla da jedim i samo sam se srušila, nije to sad ništa tolika fama kao što su predstavili, ali dobro. Šta da kažem, vodim računa o iskreni, ali da gladujem i da imam neke zdravstvene probleme, zaista ne. Majo, uhvaćena si sa Janjušem pre nedelju i po dana na poznatom splavu, na bazenu. Šta to znači, pomirenje palo, nije palo? Ne, ja imam nekog ko mi se dopada, Janjuš je došao na splav posebno, ja zaista ne mogu nikome da određujem gde će pod da se kreće. Ali otkud vas dvoje, videli smo da pričate, da imate komunikaciju. On je prišao, da, i pozdravio se, znači pružio ruku, ja sam pružila ruku. Ja ne gajim nikakav animozitet ni prema kome, tako da mislim da je to ljudski posle svega što smo nas dvoje imali. Ja njemu želim svu sreću i da se on konačno zaljubi. Ako ti kako posle mene mogu se. Jer ti dosađivao sa porukama, ja ti rekao na splavu, ajde Maja da se pomirimo, dobro imamo stare strasti. Nije, ne mogu da pričam nešto što nije, zato što mi smo zaista prošlost, tu treba i da ostane. Misliš? Pa sigurno sam. A ko je taj novi momak? Ko je taj novi, da? Pa ne bih dao, ne da ostane. A zašto, to je simpatija čula, si baš lepo. Jeste, to je zaista lepo. Neki biznismen, futbaler, moćnik iz Senke. Pa znaš kako, ja nisam neko ko je materijalista, ali mogu samo da kažem da mi je lepo i da sam svoj život davala na tacni previše ovih nekoliko godina koliko sam na javni sceni, tako da dok ne budem... Zašto ne bi pričala o nečemu što je lepo? Pa zato što ću da otkrem to kada ja budem osjetila potrebu i kada budem bila sigurna. Ako uopšte, naravno... Sad se tajno viđate. Ne, vidimo se, to je moja simpatija, neko ko se mi dopada. Ali on zna da se ti... Da se ti loše njega. Loši se i oni na mene. Maja, on zauzet. Tamo posla, pa bože, pa što? Pa to je bila samo u zadruzi, tako, tamo posla. Šta kaže Taki, upoznao novog zabranika? Ja nemam dečka, ja ću odmah zogar, imam samo neko ko se meni dopada, a da li će da bude nešto između nas, to da vidimo, tako. Koliko ima godina? Ne, bar to, pa malo. Pa nije valjda preko 50, čovječe. Ne, pa tamo posla, pa kada sam ja bila dana? Dobro. Nemoj samo Maja da je neki kockar da mu moraš opet plaćati dugove. Nek bude bar neki sad. Koliko toliko pametan. Majo, kako je reagovao Taki kad te video sa Janjušem? Znamo kako se završila scena u zadruzi. Pa ne, pa samo me je pozvao, pitao šta je ovo. Ja sam rekla... Šta je mu rekla sam? Slučajnost. Znate onu pesmu Dane Nikolić? Kao sve to slučajnost. E, to je to. Šalim se. Pa ne, nemo šta, mislim, jednostavno Taki, ja smo toliko otvoreni i nemamo nikakve tajne i ja njemu zaista sam ispričala kako se desilo. To što smo Janjuš i ja kao sama priča interesantni i uvek ćemo biti, jer je to nešto što je zaista bilo bum, u to vreme, naravno da će... To ne može niko da preboli, tu vezu. Baš niko, baš niko. Ili ima vatre, jer bilo nekog osjećaja kad ti prišao ili nema više tu ni vatre, ničega, čak ni žara? Pa ja sam vatre na žara, kako meni može neko dodala? Aj, sami meni to objasnite. A ne, si ti osjetila prema njemu ili si jednostavno ravnodušna kad ti je prišao, iskreno? Ja sam samo prijateljski nastrojena. Maja, znaš da povezanost između nove učesnice zadruge 6 i Taki, jesi čula mi to? Nisam, ne. Pa ja znam da mi je zaista nijednu tatinu drugaricu nisam upoznala ili šta već. Što je drugarica? Pa drugarica. Šema. Ja nisam... Kad prespava, onda drugarica. Ja nisam zaista upućena u te njegove aferice i to. Mislim, onda će slobodan čovjek, nikoga ne vara ništa, ali da se lično sa mnom upoznaju, od toga se nema ništa. Taki, šta ti imaš da nam kažeš o Maji koja će biti buduća učesnica za druge šest? Oho, Majo. Maja, ja neću biti sve. Sestra od Marijana. U mom životu su samo Maja. Maja, tjerka, Maja bivša žena. Maja, ti nisi ni znala kako se zove. Ne znam ko su ti, ja zaista ne bitim osobom one dajem na zanču, mislim Bože sačuvim. Pa kako tako? Čekaj, kako tako sad? Kako si reagovala istina Denizijom? Ništa se nije promenio. Pa nema šta, nemam reakciju, jednostavno to mene ne zanima. Ja se samo isključim, ja sam na ofu što se tiče svih tih priča, to je sve. Jel ti ne prija kad je neko žensko blizu Taki? Kako moj otac je lep čovek, jel bi glupo da... Pa ne, si malo ljubomorno kao da ga neka druga ne... Pa ne, možda ja nekako moj tata je neko ko je... moja podrška to život, ali prirodna stvar je da ima nekog pored sebe. A sad, da li ti izbori meni odgovaraju ili ne, ni on se ne meša u moj izbor. Kako su neke za drugarke on? Minja, moramo da krenemo. Minja, kime se prijatelja?
baš. Majo, samo za kraj, da li je istina da te Maja Nikolić savjetuje i da ćete zajedno da lepujete? Maja Nikolić i ja smo super odnosima, ona je jedna divna žena, vrhunska pevačica, ali nećemo da to odzijem, mislim, nismo se dogovarali ništa oko toga. Mislim da to su sad već natpisi i neke priče koje eto, priču ljudi da bi im bilo zanimljivo, ali ja zaista nju poštujem kao pevačicu i prvenstveno mislim da je divan čovjek. A Maja, Maja je show, tako da ja u njoj sve se radim. Hvala!